Svakog dana bih doznao nešto novo o planeti, o odlasku, o putovanju. To je dolazilo sasvim lagano, kako bi mi palo na pamet. Tako sam trećeg dana čuo uzbudljivu priču o baobabima. I ovoga puta bilo je to zahvaljujući ovci, jer me mali princ, kao obuzet nekom ozbiljnom sumnjom, iznenada upita. Istina je, zar ne, da ovce jedu šiblje? Da, to je istina. Ah! Zadovoljan sam. Nisam razumio zašto je tako važno što ovce jedu šiblje. Ali mali princ dodade. Prema tome, one jedu i baobabe. Skrenuh pažnju malom princu da baobabi nisu šiblje, već drveće veliko kao zgrada, i da čak i kada bi sobom poveo čitavo krdo slonova, ti slonovi ne bi mogli da izađu na kraj ni sa jednim jedinim baobabom. Pomisao na krdo slonova zasmeđa malog princa. Trebalo bi ih naslagati jedan na drugi. Ali mudro primeti. I baobabi su mali dok ne porastu. To je tačno. Ali zašto hoćeš da tvoja ovca pojede male baobabe? On mi odgovori. Ma daj, molim te. Kao da je to sasvim jasno. Morao sam se potruditi da bih to razumio. I stvarno, na planeti malog princa bilo je, kao i na svim drugim planetama, dobrog bilja i korova. Prema tome, i semena dobrog bilja, a i semena lošeg korova. Ali seme je nevidljivo. Ono spava skriveno u zemlji sve dok mu ne padne na pamet da se probudi. Tada se ono isteže i tera najpre plašljivo prema suncu jedan čarobni mali bezazleni izdanak. Ako je u pitanju izdanak rotkvice ili ruže, možemo ga slobodno pustiti da raste. Ali ako je u pitanju korov, moramo ga odmah iščupati, čim ga prepoznamo. Na planeti malog princa bilo je strašnog semenja. To je bilo semenje baobaba. Tlo na njegovoj planeti bilo ga je prepuno. A ako baobaba ne iščupamo na vreme, nikada ga se ne možemo osloboditi. On preplavi celu planetu. Razriva je svojim korenjem. Iako je planeta veoma mala, a baobaba ima u velikom broju, planeta će se rasprsnuti. To je pitanje reda, rekao mi je kasnije mali princ. Kada čovek završi svoje jutarnje uređivanje, treba pažljivo da uredi i planetu. Treba redovno čupati baobabe čim se počnu razlikovati od ruža, a oni su jako slični kada su sasvim mali. To je vrlo dosadan posao, ali i veoma lak. Jednog dana me je posavetovao da se potrudim i da nacrtam lep crtež o tome da pomognem deci da to zapamte. Ako budu jednog dana putovali, reče mi on, to im može koristiti. Ponekad nije loše odložiti svoj posao za kasnije. Ali kad su u pitanju baobabi, to je uvek strašna nesreća. Poznavao sam jednu planetu na kojoj je stanovao neki ljenjivac. On je propustio da iščupa 3 mlada izdanka baobaba. I tako, prema uputstvima malog princa, nacrtao sam tu planetu. Ne volim pametovati i deliti savete, ali opasnost od baobaba je tako malo poznata, a one koji zalutaju na neki asteroid vrebaju tako velike nesreće, da sam ovoga puta napravio izuzetak i prestao da se uzdržavam. Rekoh. Deco, čuvajte se baobaba. Na tom crtežu sam toliko radio samo zato da bih svoje prijatelje upozorio na opasnost koja i njima i meni već dugo vremena preti, iako toga nismo svesni. No, vredelo je truda. Možda ćete se pitati, zašto u ovoj knjizi nema i drugih isto tako veličanstvenih crteža kao što je crtež baobaba? Odgovor je sasvim jednostavan. Pokušao sam, ali nisam uspeo. Kada sam crtao baobabe, bio sam nadahnut osjećanjem da se ne sme odlagati. Mali prinče, razumeo sam, najzad, tvoj mali život pun sete.
Uživanje u blagim sunčevim zalascima bilo je dugo vremena jedina tvoja razonoda. Ovu novu pojedinost saznao sam 4. dana ujutru, kad si mi rekao: veoma volim zalaske sunca, hajde da gledamo sunčev zalazak. Ali treba čekati. Šta treba čekati? Čekati da sunce počne da zalazi. Bio si najpre vrlo iznenađen, a zatim si se nasmijao samom sebi. I rekao si mi: stalno mislim da sam kod kuće. Zaista. Kada je u Americi podne, cijeli svijet zna da u Francuskoj sunce zalazi. Bilo bi dovoljno preleteti za minut u Francusku da bismo prisustvovali sunčevom zalasku. Nažalost, Francuska je isuviše daleko. Ali na tvojoj maloj planeti bilo je dovoljno da svoju stolicu povučeš nekoliko koraka i da posmatraš suton kad god zaželiš. Jednog dana sam vidio 43 puta kako sunce zalazi. A malo posle si dodao: znaš, kada je čovek tužan, onda voli zalaske sunca. Zar si bio toliko tužan onog dana kada je sunce zalazilo 43 puta? Ali mali princ ne odgovori.